Metnete suma za novu godinu je Beograd. Ja sam to rekao jedan put, bio ponovo kao Kazablanka. Mi naravno dobijamo te izveštaje. Nema špijuna koji nisu okupirali naše hotele. Bilo je divnih stranaca, divnih ljudi koji su došli u provod. Špijuna. To nikada tako nije bilo. Rekord smo postigli pred novu godinu i posle nove godine, upravo zbog svega što se zbivali na Kosovu i Metohiji i tako dalje. To je privatnim smeštajima, hotelima, kućama, zgradama, vilama, u svemu drugom. To je takav broj špijuna tamo od 20. decembra do 5. januara u Beogradu nije zabeležen, ja mislim, od drugog svetskog rata. Nije vam odgovaralo da svi budemo jednaki i da nema ovakih razlika među ljudima. Nije se rat ni završio, a ti si se vratio sa pošteno zarađenim kapitalom. Pre tebe njih 1000, posle tebe još 1000. Da ponovo sidate dvorce i zamkove. Da ponovo tlačite i uništavate ljude. Jeli? Pa su mene zatvarali samo zato što su me terali da verujem, a tebe ne zatvaraju zbog onog zbog čega smo se borili. Pa majku vam jebem! Šta to znači? Pa to znači da sam ja celog života bio budala koji je radio protiv svojih principa, da sam bio stalno na suprotnoj strani. Jer to znači? Pa jesu mene zatvarali samo zato što sam vikao živeo Staljin i svetska revolucija. Jeste me zato zatvarali? Pa šta je trebalo da vičem? Živeo kapitalizam! Slušaj ti, Staljin vas je ubio, a vas nije ubio dovoljno. Ja sam njegovu sliku držao kao ikonu 5 godina i držat ću je ponovo. Je Republika Srbija u više navrata konstatovala, fotodokumentovala, video i audio dokumentovala kontakte potpukovnika Klebana sa pripadnicima Vojske Srbije. Samo za gospodina Georgija Klebana izvršeno je ukupno dokumentovanje 10 kontakata sa 3 konspirativna izvora. Od toga 3 puta gospodin potpukovnik Georgij Kleban uručio je novac. Mi imamo za to i foto, i audio, i video dokumentaciju. Mislim, šta će njima Janačko? Masoni su duhovna i finansijska elita. I sad će tamo neki sobar Čirko da primi u veliku ložu Orijenta Janačka s kvantaške pijace. Mislim, stvarno, mislim, baš me čudi da vi to slušate. I čudi se, jel? Za nekoliko dana čekaju nas novi izbori, predsjedniče. Ti se pripadkoviću stalo nešto izučujavaš. Sam si iznenađen ovde. A otkud ti znaš ko je ovaj Čirko? Jel njemu na čelu piše da je sobar? Piše u preporuci, doneo je preporuku. A odakle mu preporuke? Iz Engleske. Aha, a komu je u Engleskoj napisao preporuku? Neki Sir Bridges Bouton, koliko se sećam. A otkud ti, Panjkoviću, tako iznenađen, znaš da je Bridges Bata baš Sir, a ne radi za CMI6? Ja ne razumem, pa zašto bi ga slali kao sobar ako nije sobar? Zato, Panjkoviću, što znaju da se ovde kod nas u svaku instituciju nalazi po jedan Panjković koji će stalno nešto iščudjava. Tako su oni i poturili Tita kao bravara. Ko? Pa, Tito je bre bio tursko-tatarskog porekla. On je od CMI6 izbačen, spadobran ovde da izvrši neke određene zadatke. To stvarno nisam znao. I dok su se razni Panjkovići iščudjavali, otko sad bravar ume da svira na klavir, a ne ume da govori, on se lagano pretvori u maršala i zabiberi nam svima i bili smo svi sređeni to. Panjkoviću, ako ne znaš, uzmeš lepo pa pitaš. Pitaj. Evo, Janaće, on ne zna ništa, glupu govedu. A pita, a meni je ovaj Ćirko je meni bio sumnjiv od prvog dana.